Stigao je kraj mange Attack on Titan. Poglavlje 139 je izašlo i mišljenja su podeljena. Šta se tu zapravo desilo? Hajde da vidimo. I idemo! Poslednje poglavlje nam govori priču iz Erenove perspektive. Konačno. Prvo nam se prikazuje razgovor koji su Eren i Armin imali. Ispostavlja se da je Eren pričao ponaosob sa svakim od svojih prijatelja, pojašnjavajući svoja dela i potom im izbrisao sećanja na taj razgovor. Svi ovi razgovori odaju baš tužnu notu vezanu za Erena. Nije imao ni sa kim da popriča, ni da se posavetuje, svo to vreme. Iz njegovog razgovora sa Arminom saznajemo zašto je Eren učinio sve što je učinio. On je svestan da će Eldijanci i Paradis biti u opasnosti sve dok ima Titana i on se odlučuje da pokrene gaženje i od sebe napravi zlikovca u očima celog sveta. Potom je Eren namestio da njega, kao zlikovca, spreče i ubiju ljudi sa Paradisa, njegovi prijatelji. To bi načinilo Armina i ekipu herojima u očima sveta. Herojima koji su ubili zlog Erena. Time bi ostatak sveta sigurno bio spreman da prizna Eldijance kao normalna ljudska bića. Sad, ovo se u anime krugovima zove Lelouch ruta, po glavnom liku iz anime Code Geass, odnosno Code Geass, jer je Lelouch taj koji je prvi sproveo u delo plan ovog tipa. Ovakav kraj je očekivan i fanovi su ga predvideli još pre nekoliko godina. Kroz razgovor sa Arminom dobijamo par dirljivih scena. Prvo, to što ga Eren vodi na mesta o kojima su pričali da postoje izvan zidova, plamene reke, pustinje od snega i tako dalje. Druga dirljiva scena je kada se u suzama grle, nešto što nismo davno videli od bivših najboljih drugova. No, šta Eren zapravo objašnjava Arminu? Zašto je pošao Lelouch putem? Ispostavlja se sledeće. Eren je saznao, pošto je dodirnuo Ymir u putevima, tužnu istinu da je Ymir zapravo volela kralja Frica. Vidimo da je mala robinja Ymir žrtva teškog stokholmskog sindroma. Takođe, saznajemo da je osoba koju je Ymir izabrala za svoj spas nije Eren, nego Mikasa. Eren je u celoj toj priči bio kontrolisan i rečeno nam je da je skoro sve konce oduvek povlačila Ymir, uključujući i ono što se desilo tog dana u Shiganshini i smrt Erenove majke. Za nekog ko je trebao da predstavlja ideal slobode kao što je Eren, ovo je jako ironičan ishod, jer ispada da je stvarno bio, bar donekle, kontrolisan i bez slobode. Sad, svi se mi pitamo zašto je Mikasa ona koju je Ymir izabrala? Pa ovako, Ymir je volela kralja Frica, toliko da mu je služila i posle smrti, hiljadama godina u putevima. Ymir je sve vreme želela da je neko spase, izbavi iz njene poremećene ljubavi i odanosti. I jedini način na koji je to moglo da se desi je da neka žena, koja je takođe tragično zaljubljena, preseče, i to bukvalno, i oslobodi se toksične i nezahvalne ljubavi. Ta žena je Mikasa. Paralele između Ymirine tragične ljubavi prema Fricu sa Mikasinom tragičnom ljubavi prema Erenu je jasna, ali razlika je u tome što je Mikasa smogla snage da uradi ono što Ymir nikada nije mogla, a to je da se odrekne svoje bolesne i nenormalne ljubavi. Mikasa je to učinila u prethodnom poglavlju, kada je odrubila glavu Erenu. Zato se upravo u tom panelu i prikazuje Ymir koja je nasmejana. Konačno je neko uspeo u onome što ona nikada nije mogla hiljadama godina. Ovakav rasplet događaja je okej, ali je definitivno daleko od bilo čega što su fanovi zamišljali i očekivali. Ne samo to, ispostavlja se da je Eren sve vreme lagao i da je on bio zaljubljen u Mikasu. Zaljubljen ko tetreb, znala sam odmah. Panel gde Eren potvrđuje svoju ljubav prema Mikasi je slomio srca mnogim fanovima. Ponajviše zato što ispada da je Eren uradio Lelouch rutu zato
što je Ymir tako rekla, a ne zato što je sam odlučio. Čak mu i Armin kaže da to što Eren priča je patetično. Šta onda mi čitaoci da mislimo? Eren potvrđuje svoju ljubav prema Mikasi i da je ubio 80% sveta i da ga je Ymir maltene kontrolisala praktično od kad se rodio. I drago mi je da ga je Armin zveknuo. Neki od dijaloga su baš teški za progutati, ali Arminov komentar Erenu "Hvala ti što si postao masovni ubica za nas", mislim, taj komentar je stvarno loše napisan i deluje maltene kao parodija, a ne kao Isayama. Posle njihovog razgovora vidimo kako Titani nestaju i kako se svi vraćaju u ljudski oblik. Zanimljivo je primetiti da, ako su se svi Titani vratili u ljudski oblik, da li to važi i za kolosalne Titane koji su uništili ceo svet? Da li su i oni sada pretvoreni nazad u zbunjene ljude koji trčkaraju izgaženim svetom? Isayama nije o tome mislio očigledno. Dalje, Mikasa i Armin plaču nad mrtvim Erenom i odlučuju da ga sahrane pod drvetom gde su se kao deca igrali. Sa tog drveta je inače i list koji je Armin video u putevima. To je isto ono drvo iz prve epizode prve sezone gde Eren spava i gde se budi, a Mikasa pored njega ga čuva kao pašče. Jadna Mikasa. Mnogo mi je žao Mikasa. Mikasa zatim odlazi negde. Ne znamo gde, jer je hiljadama kilometara u okolini samo pustoš, ali dobro. Takođe, Falko konačno može da ima svoj srećan kraj sa Gabi, još jednim nekažnjenim ubicom. Sada, kada je Eren mrtav i Ymir slobodna, Titana više nema, pa je i moć osnivačkog Titana nestala, što znači da su se sada svi setili svojih razgovora sa Erenom, uključujući i Eni iz nekog razloga, i sa njom je pričao. Bitno je da je Eni, još jedan nekažnjeni ubica, dobila srećan kraj. To je najbitnije. No, ovde nije kraj konfliktu, jer preostali Marlijanci iz straha od Titana upiru puške u Eldijance, ali vi budite bez straha. Moćni Armin Artlerto je tu da pokaže svetu da oni nisu više Titani i da je on taj koji je ubio Erena Jegera. Sada je već sasvim bezbedno tvrditi da je od svih likova Isayama najviše voleo i forsirao Armina, ali dobro, ja ne volim plavušane. Brena ne voli plavušane. Jedina stvarno kino scena ovog poglavlja je vezana za Levija, koji vidi svoje pale drugove iz istraživačkog korpusa i po drugi put u životu salutira pozdravom i odaje počast srcima koje su posvetili Shinzovo Sasageo. Moćna, dirljiva, logična scena koju ćemo pamtiti. Sada, zamislite da smo dobili kraj koji je bio 40 stranica ovakvog kvaliteta. Kakav bi to kraj bio? Ali, japanski autori definitivno pate od bolesti koja im onemogućava da napišu stvarno zadovoljavajuć kraj. I to pomalo boli da vam kažem. Potom imamo time skip od 3 godine i vidimo historiju i farmera sa njihovim detetom. Ono što mogu da tvrdim bez imalo sumnje jeste da apsolutni pobednik cele priče Attack on Titan je ovaj farmer baš ovde. Ovaj panel potvrđuje bez sumnje da je on otac historijinog deteta i veliki je šamar u lice fanovima, jer se ispostavlja da ceo deo priče vezan za historijinu trudnoću nije imao poente. Takođe, ima još puno momenata koji nemaju smisla. Sad kad smo videli kraj, ali toliko ih je da zaslužuju ceo svoj video. Dalje, u epilogu saznajemo da su Eldijanci formirali vojsku i unapređuju svoje ostrvo. I da bi pobedio, moraš da se boriš. Tatakai. Tako originalnu misao nisam čula od kad je Reiner
preneo svoju svest u guzicu da bi preživeo. Vidimo bivše šiftere i borce iz izviđačkog korpusa kako idu u diplomatsku misiju. Ovde smo dobili malo kvalitetnog humora u njihovom razgovoru, a i dodatnu potvrdu da je Rainer perverznjak. To smo znali. Vidimo i Levija kako se druži sa Gabi i Falkom u Londonu iz nekog razloga. I Crnac je takođe preživeo. Čisto da se zna, nemoj da brinete, Crnac je preživeo. Armin i ekipa setno gledaju u zalazak sunca. Toliko od njih. Dalje, poglavlje se završava sa stvarno dirljivom scenom, koja se meni lično svidela, ali sam je preplakala. Koja prikazuje Mikasu, pored Erenovog groba. Ptica doleće do nje i po poslednji put vezuje šal oko Mikasinog vrata. Mnogo tužno. Simbolika ptica i Erena su bile brojne u celoj seriji i verujem da su ovo lepi i prikladni poslednji paneli za ovu mangu. Šta reći na kraju, a ne zaplakati? Za mnoge nezadovoljavajuć kraj, a za mnoge druge dovoljno dobar. Ono što ja mislim je da se serija drastično promenila od kad su dostigli okean. Da li na bolje ili na gore, teško je pitanje, ali desila se ogromna promena i to je evidentno. Ono što je privuklo ljude isprva u ovu priču je borba sa čudovištima i želja da se pobegne iz zidova, iz prokletog kaveza za ptice. Takva postavka je jako bliska ljudima sa našeg područja, gde mnogi od nas očajnički žele da pobegnu iz našeg ličnog kaveza za ptice i od naših ličnih titana i čudovišta koji nas sprečavaju u tome. To je još jedan od razloga zašto je tako snažno odjeknuo Attack on Titan širom sveta i naročito kod nas. Jako je lako bilo identifikovati se sa njihovim strahovima, mukama i željama. Već pošto su stigli do okeana, ta priča se drastično promenila i donela nam dosta stvarno vrhunskih momenata, nezaboravnih i u mangi i u anime. Ali jednostavno ovakav kraj, naročito par poslednjih arkova mange, nisu doneli zadovoljavajući kraj priče. U najboljem slučaju jedva da je dovoljno dobar kraj. Ali, imajući u vidu da je Isayama više od decenije svakog meseca izbacivao poglavlja, neumorno, donekle je razumljivo da u nekim segmentima dođe do pada kvaliteta. Ono što večno ostaje sa nama je priča sa kojom smo se povezali, sa kojom smo se identifikovali i zavoleli je. Titani imaju posebno mesto u našim srcima i kao takvi zaslužuju da budu večno hvaljeni, cenjeni i iznova čitani i gledani. Toliki kvalitet zaslužuje da se malo zažmuri na ne baš najbolji mogući završetak. Nismo džabe posvetili naša srca i to je jedino što je stvarno važno. Shinzo wo Sasagio. To je sve o poglavlju 139 Attack on Titan i kraju ove mange. Da, pošto su u ovom kraju mišljenja toliko podeljena, pišite u komentarima šta vi mislite, stvarno me zanima. Ako vam se svideo video, like, share and subscribe. Pratite nas i na Instagramu. Pogledajte i druge videoje na našem kanalu. To je sve za ovaj video. Arigato! Vidimo se! Matane!